I u pravu ste unazad 15 godina, već unazad nekoliko izbornih procesa, čim se završe republički izbori, mene negde vide u tim nekim ministarstvima. Ja sam uvek pričao da imam još mnogo posla u Pirotu, da sam počeo politikom da se bavim zbog problema u Pirotu, da sam osnovao lokalnu političku organizaciju koja se zvala Koalicija za Pirot, koja je lokal patriotska i od samog starta 2002. i 2003. godine je lokal patriotska, da je usmerena na rešavanje lokalnih problema i da još uvek imam strast i želju da te lokalne probleme rešavam, da mi je milo koliko god da neko mene voli ili ne voli, da možemo da uporedimo kako je Pirot izgledao 2002. i kako izgleda 2022. Šta je sve imao ili nema od 2002. a šta sve ima ili nema 2022. I da su to verovatno rezultati koji su skrenili pažnju i na te ljude koji upravljaju državom. Šta će biti, nemam pojma, ali zabavlja me to i, kao što sam rekao, 80% je neistina. Sad idu verovatno neke kombinacije oko nove republičke vlade. Šta će se desiti, vidjet ćemo.